Dobar dan. Jeste uspeli da upišete ono što ste želeli? Da. Koji je smer u pitanju? Elektrotehničar za elektroniku. I to je bilo pod kojim rednim brojem na listi želja? Jedan. Pravo? Iz Babušnice. Koji si smer upisao? Tehničar za kompjutersko upravljanje. Da li je to bila prva želja? Jeste. Jesi srećan zbog toga? Jesam. Puno uspeha u daljem školovanju. Kako dolaziš? Dolazim iz Pirota, išla sam u osnovnu školu Vuk Karadžić. Koji si smer sada upisala? Sada sam upisala prvu godinu tehničara drumskog saobraćaja. Da li je to bila prva želja? Da, to je bila prva želja. Bravo i puno uspeha u daljem školovanju. Hvala.